Dobar dan, dobri ljudi, gde ste bre, rođaci i rođako, šta radite? Danas je utorak, 13. septembar, zaleteli smo se da završimo neke stvari i onda u grind da naučimo da pravimo kapućino, ali onako šmekerski, brate, kafeterđijski. Vi znate da ja volim da se kurčim stvarima koje generalno ne znam, a izgleda kao da znam i ovog puta baš želim da naučim jednu takvu veštinu, a uz to i Martin, brate, bit će prvi Makedonac koji zna latte art. Tako da, idemo na čarvara, možda bacimo neki trening, a te, bra? Hoćemo, bra. Oh, yeah, aha. Pričajući sada o toj kafi, shvatili smo da u ovom trenutku ni Martin ni ja ne pijemo kafu, ne unosimo kofein. Ko nije znao, kofein je psihostimulans, imaš receptore za kofein i onda, da bi se ti receptori odmorili, jednom mesečno, jednom u dva meseca, nažalost, u mom slučaju, posle dve godine, treba da odmoriš jedno 7 do 10 dana od kofeina. Meni je to tolika navika, ja ne mogu ni sa kim ništa se dogovorim sad, sve mi je nešto, idemo na kafu, sve mi čudno, brate, u svakom slučaju, dilovdujemo se od kofeina, ali danas sledi latte art, samo ovaj fazon, valjda. Prva stvar, kad dođem u ovo dvorište, odmah želim da vidim šta se dešava, brate, sa paštu. Ali je dobro, brate. Ozbiljno će biti zezanje ovde. Za koji dan može se sedi u bašti tu, zamisli na upiljenju. Da vidimo šta ima dalje. Znači, dobro. Ćao, brate. Će da sučiš da pravimo kapućino? Ali ja i mi. Već sam čovjek u godinama, nemam toliko vremena. E, našao sam na dan kad je najveća nestašica mleka. Valjda je problem sirovo mleko. Ako neko zna zašto je nestašica mleka, neka napiše dole u komentarima. U svakom slučaju, danas ćemo da spržimo jedno 3 litra mleka. Šta nas bude? Zašto je nestašica mleka, idite u samoposluge u Beču i vidjet ćete i mleko puni raspored. Aj, znači izvezli smo svo mleko, brate, valjamo ga za malo više love. Podigli smo cenu ovde, ništa, ne može da prođe, idemo tamo. Eno ga, pun beč i mleko mleko. Pićemo mleko da zamrzne. O, kakav skup ovde u preduzeće, vidi sve same kolege, fotografi i kafeđije. Vidi mog brata, brku. Ekspređenje. Dobar mi dan. Dobar ti ekspres. Ljudi, juče ja Aciku, mog brata, ovog braciku, pitan ga ja to. Da li imamo mleko, kao po Juriću negde mleko fora, on mi kaže, ma opušteno, brate, imamo kombinacije sve. I znaš šta mi sad kaže? Nemamo mleko, znaš, za tu zajebanciju, a nemamo ni kafu. Ovo je sve kafe što imamo. Zašto smo mi ozbiljna kafeterija, razumiš? Idemo da treniramo prvo, a onda će pasti verovatno i taj latte art. Evo da čujem tvoju verziju ovog događaja, pošto mi se buniš. Da meni brat Vuk, hoćemo da snimimo nešto kao sa mlekom ovoga. Kažem, hoćemo brate samo nestašice mleka. Kažem, nema frke, ide onako klip kao idem ja u prodavnicu, kupujem mleko, ovom kažem super. I evo to, tako to izgleda sad. Pa nije to, brate, parada, pa da ja idem na nestašicu mleka, brate, da kao ja šetam tamo, kao nema mleka, mi šetam, eto, čuli ste njegov prit, neozbiljno dosta. Da je trening stvorio čoveka, to ćeš sad da vidiš. Dobar dan u preduzeće, devojke, gde ste? Zdravo, Darkišna, novo pečeni čale. Da vidimo šta se ovde dešava. Ćao, Moliška, gde si, Moliška? O, Lazare, gde si? Kube, pa izgore ti gume, gde si bre? Vidi televizor, brate, a Srbija ispala, pa šta ćemo sada? Stavio je najveći televizor u Evropi, a Srbija ispala, brate, i nemamo sad šta. Polka ručetina, bato, šta je ovo? I to nisam u formi, ljudi, će da vidite šta će bude. Izjava. Dobro bre, kume, može sad? Izjava. Sve ti crveno, brate, reci može. Crveno znači može. Dakle, kume, nije dovoljno što stalno ti nosiš fotoaparat, kameru i sve snimaš. Još si ponovi profesionalni snimatelja ovde, brate, šta je ovo? Imamo sada dva ugla, znači obo bop. Slušaj ovu priču, ja dolazim ovde na Vračara, moj kum i svi ostali idu bosi, idu u čarapama. I uzmem ja jednu, donesem kumu patike i vidi ovo, brate, kumu patikama. Ali šta se umeđu vremenu desilo? Taram, ja treniram boss ovde. Zato mi je dolo mi u stvari svoje patike, da on nema u čemu. Malo produžio svoje i to je to. U svakom slučaju, volim ja tako, volim ja tako. Thank you.
zašto mali servis? Zašto nismo radili noge, nije bilo čučnja, nije bilo mrtvog, nego mali servis za sisu. Sad je valjda sve spremno da se roka latte art, brate. Ne znam zašto sam istripovao to, a to je baš zanimljiva stvar, sad ću da više. Je stigla kafa? Stigla, brate, moj. Šta radiš, brate, to što bacaš, brate, to što bahato tako, ne razumem. Jesam, brate. Sad ja kao tebe zajebavam zato što je acika ispalio. Realno, znaš šta kaže čovjek, ja otišu. Dobro, ništa, brate, upoznajte našeg brata Johnny-a. Ćao. Johnny će da nas nauči latte artu i onako acika pojma nema, realno. Pre svega, inače, mi ne volimo da fejkujemo, mi smo spontani, brate, na kanalu Vuk 1 Vuk, ali ovog puta imali smo 10 minuta celih da bi fejkovali ovo, da bi Johnny sredio, brate, ovo, pošto inače, u neviđenom je nereda, zato i propada posao, šalim se. Idemo da rokamo sad, Džone, napravit ću dve kafe, može, tako pa ćemo da rokamo. To je to. Dakle, ljudi, u čemu je najveći izazov u vezi pravljenja kapućina? Da se napravi dobra krema. Zato što ukoliko se napravi pena, što mnogi u onim kafićima sa onom komercijalnom kafom i zovu pena, ako se napravi pena, ako imaš balončiće, to ne valja, brate. Ne valja, ima da ti progleda kapućina, ima da ti stoji od ozgo, kao ono kad je prljavo more, kad je šporko, što kažu u Splitu. Sad ćemo da grunemo 20 presa, da napravimo. Neko bi ovo zapeo mnogo jače, ali ja pošto sam mnogo jači od tih što bi zapeli, ovaj, ja mogu slabije zapinjem, razumeš? Sad taj trenutak istine kada curi kafa i kada šta si uradio, to pričaju, ali, brate, znam i ja po nešto. Znači, ovo ovako je 10 od 10, da se razumemo. Ne može da bude bolje. To. E, sad dolazi onaj trenutak istine, znači sad treba jedna trećina ovoga, tako to ne. Ideš ispod kljuna, za dve ti ispod kljuna ovoga. To je to, a? Možeš još slobodno. Ja beše sada držim ovako dozu dok ne postane neprijatno toplo i onda ubacujem do ovako, ali tako? Možeš tako, možeš i sa strane. Bitno je da pola ove pipe ti bude unutra, pola napolju, da bi krema mogla se zavrti i da bi je napravio u principu. Držiš je dok ne krene da pecka, otprilike dok ne postane neprijatno za ruke. Ideš do neke visine, možeš slobodno još. Još slobodno. Dobar, a? To je to, zatvaraj. Obrisati pipu zato što ne smemo da imamo bakterije u grindu, brate. Zato što mi do toga držimo proizvod kvalitetan, sve čisto, pogotovo kad se snima. Nije plaćana reklama. E, sad nailazimo na trenutak istine. Znači, ovo zavrtimo, Nagneš šoljicu. Nagneš šoljicu. Ideš u sredinu šoljice. Spusti još dole, spusti. I polako kreneš da vrtiš u krug. Dobro. Napravit ćemo ti neku... Ovo je, na primjer, dobro od 1 do 10, 2, brate. Evo, pokaži, Martine, znači, otprilike dvojka. Ali nije loše. Brate, jesi za kapućino možda? Znači, ovo ti je neki kapućino, brate, 2 od 10, evo, izvoli. Znači, nije loše uopšte. 1 od 10, isto može se pije. Evo, izvolite. Šalim se, samo naravno nije dobar latte art. Evo, izvoli, slobodno, uđi nam u kadar. Gde sam pogrešio? Prvo, kada završiš sa grejanjem mlijeka, generalno moraš da zavrtiš kremu da bi se sjedinila sa mlijekom dole. Da bi se kompletna krema napravila. Da, seljačina, nisi zavrtio. Previsoko si stavio latijeru, samim tim si razlio mlijeko sa sve kafom i nisi dobio kontrast. Prvi put posle 9 godina, brate, nego ja uvijek ga na seljaka sipam. Okej, znači nakrivim, grunem odavde. Slobodno možeš još dole. Tu, a? Da. I vrti u krug. Dođeš do jednog dela, napraviš pauzu. Vidiš kako sada krema izlazi na površinu. Pa dobro. Znači ono je bilo kao da smo farbali neku ogradu pa isprskalo dole, a ovo je kao da smo ovo farbali, ali loše. Kao da nemamo ruke, ali smo ovo farbali. Vidi, krema generalno nije loša. Latte art nije dobar, naravno treba da učiš, a što se tiče kreme, krema je okej. Pa da, to i ja mislim. A dobro, evo kad pogledaš ovaj cappuccino, to je to. Znači ovaj 3 od 10, ovaj 2 od 10, sad 1,5 od 10. Andrija, hoćeš da popiješ ovaj 3 od 10, izvoli kapućino. Može. Evo, izvoli. 3 od 10, bako. Izvoli. Hvala. Izvolite. Šta sad ide? Druga runda, vrate. Idemo dalje. Znači dok ne spržimo svu ovu kafu, ja nema šanse da naučim. Sad će da ispadne dobro, brate.
sad je to to. Nego, znaš, kao loše mleko, ne valja mleko. Ovo sad kad je kriza, jedva smo našli i ovo mleko, brate, vidi. Sad sam mnogo iskusniji, mnogo, znači iskusniji sam za tri rečevice što mi je Johnny rekao i to ću sad pustiti. U kom trenutku da ga ubacim dole sad? Sad je okej, okay, skroz. Čim ne čuješ tako da šišti, znači da samo vrti da krem. Da šišće, bre. To je to. Ne moraš, dobro, okej. Okay. Okej. Okay. E, dođi sad. Jeste, ovaj deo sam zaboravio, skuckivanje mleka. Dakle, ako imam mehurići, to ništa ne. Znači, sad Martine ide ovako. Idemo. E, kružiš. Au, au, au. Sredina. Spusti, spusti, spusti. Čim kredeš niže... Nova dvojka od desetam. Evo, Martin. Krema ti uopšte nije loša. Krema nije loša, ali ovo je čičagliša potonuo dole. Viš, samo mu se jedna ruka vidi. To je baš bez veze. Sad ćemo da imamo dalje. Znači sad moram ozbiljno se potrudim da ova krema opet postane kako treba. Espresso mi nije ispao dobar. Espresso je sedmica od deset, ali to, brate, prolazi sve. Znači sad ako odeš, brate, u kafeteriju, dobijaš sve šestice, brate, kad ispadne dobro. I sedmica ono kad ništa ne valja, kad bacamo. I sada, znači, idemo da kružimo. Kružimo i onda mu dajemo ovo. Pa ovo. Da. Ok. Ovo je neko srce zgaženo, na primjer. To je isto ok. Eto, i jedno balonče. Šta sam Džone sad pogrešio? Ista priča. Sad ću ti pokažem, napravit ću sad ja jedan kapućino. Da ti pokažem samo koliko crtanje. Krema ti je ok, s obzirom iz drugog pokušaja. Ovo je više nego odlično. Znaš da odradiš smenu, brate, u granju. To sam probao, sećaš se, pa je došlo, brate, 50 ljudi sa YouTube-a rastagim. To ne, ne ide baš tako kako planiraš, ali hvala vam ljudi što ste došli. Ukoliko gledate ovaj video, dugo nismo o kafi pričali, ali sad hoćemo, zato što smo sad u BG-u, tu smo, volimo kafu. A i ove nedelje sam na D-loadu, tako da sledeće nedelje kad krenem opet da pijem kafu, bit će badal. Idemo dalje. Idemo u sredinu, nakriviš na stranu, pola bude unutra. Odvrnemo i čujemo ovaj zvuk. Dignemo do nekog određenog nivoa kremu, vratimo je unutra i čekamo da se krema zagreje, to jest mleko. No dobro, to je malo lošija krema nego moja krema. Nagneš oljicu i kreneš kružni pokret. Dođeš do nekog određenog dela, sredinu, magic. Volim kafu. U što je fina, vidi ovo, brate. E! Možeš da ponoviš? To mi radim. Svaka čast, mogu da probam. Brate, je moj. Op, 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 op. Sad u sredinu i polako guraš. Spusti još njušku. To, guraj, guraj. Dobro, nema veze, nema veze. E, to je učitelj, nema veze, nema veze. Ne ono šta te uradio, razumeš, me štrecne. Ovo je već neki simbol. Pa, pa da mi neka neka. Da li ovo malo štreberski, jel da, da ovako ne treba? Ovako ne treba. Ali, na primjer, volio bi da uspem jednu ovako kako ne treba. Ništa, ajmo još jednu turu. Idemo. I možda bi to moglo da bude to za danas. Još uvijek je, znaš, ta nestašica mleka o kojoj smo pričali pre pola sata. Nije još prošlo. Dok je nestašica mleka, eto, čisto da učim. Sad ćemo po epizodama. Naš ono serijal, Adiran uči da pravi latte art, brate. To će bude zajedno. Ljudi, kada završimo sa ovom kafom, Martin će da odredi koje troje treba da dobiju Nutrimize Me. Dakle, u prošlom vlogu smo pričali o tome da ćemo da delimo tri paketa Nutrimize Me. Dakle, to je definitivni program ishrane za svakoga, za ceo život. To su u stvari sva znanja i alati koji su potrebni da sebi i drugima napraviš plan ishrane u svakom trenutku života, bez obzira na ciljeve. I onda želimo da pomognemo troje da sad od septembra krenu da kidaju, brate. I to će biti dobro. I još jedna stvar, daćemo promo kod za 10% popusta, tako da oni koji hteli da dobiju, a nisu dobili, mogu da dobiju 10% popusta. Znači ovako je rekao Johnny, do pola. Da, da, to je to. A ne, ja ne grešim sad s ovom kremom. Fora je, brate, što ja nisam neki latte umetnik još uvijek. A ono si mi dobro rekao, guraš, guraš. To ću sad da primenim, guraš. Dobro je, a? Krema ti je odlična. E, krema ti je odlična, to mi se sviđa. Ko Nivea to, a? A još Michelangela da probudim u tebi. A ja, evo ovako. Stop. Sad na sredinu. Moraš prvo napraviš kružić da bi ga gurnuo. Guraš samo liniju. Jesu. Aha. Vidimo sličnost, mada su ovo neka krila. Ovo možda i ne izgleda tako loše. A kako kružić?
napraviš one kružne pokrete, spustiš ovo do početak, kad viš da krene se prekružiš, polako ga guraš ka sredini. Samim tim kako pomeraš na tijeru, tako pomeraš i to. Aha, okej. Probamo. Guri ga. Ovo može i da ispadne nešto. Imaš pravo da biraš tri put. Da, evo. Ovo je tvoj. Ovo je neki jadac, znači jadac sa ovim delom koji nije uspeo, eto. Možda i mogu da ponovim. Okej, ovo super izgleda. Dobar, realno ovo je najbolje što sam napravio danas. Mnogo bolje od ovog, na primjer. Ovde nisam uspeo, ovo sam umano. Mislim da treba da završim ovaj čas danas. Hvala ti, Johnny. Biće prilike za još. Da, ono što sam danas naučio jeste kružno i onda ga guraš. Tako da sljedeći put kada dođemo ovde opet da sjebemo 2 litra, šta se treseš? Kad dođem da sjebemo ovde 2 litra mleka, to će biti sve okej. Okay. E, vidite, sudove perem mnogo bolje realno nego što pravim kremu. To jest nego što pravim latte art, to se vidi iz aviona, brate, neko da me vidi rekao bi ovaj dečko radi ovaj pere sudove. Evo, dok Martin odlučuje koji će komentari da osvoje 3 komada Nutrimais Me, sad ćemo jednu neplaćenu reklamu da iskoristimo. Pazite ovo, ozbiljno, sad, majke mi, znate da ne volim da štelujem. Sam je o Nutrimais Me rekao sledeće, sad će naravno to biti druga interpretacija plus stres od kamere, ali... Reci, Johnny, pa ovako, kakav ti je Nutrimais Me? Pogotovo za ljude kao što sam ja, koji ono su u fazonu piletina, jaja, pirinač, krompir i to je to, pa vrte u krug i dosadim, Nutrimais Me je jedna od najbolje stvari koje sam do sad našao. Prvo što mi je dao ideje o hrani, drugo što ne moram više da pravim samo suvu piletinu i da je jedem na silu. To je ono najbolja stvar koju sam ono probao u poslednje vreme. Treba pogledati par puta, treba zapisati ideje, ali mislim da će svakom vrediti, svakom koristiti. To je dobro. A šta misliš, da li bi neko mogao da na osnovu toga krene drugima čak da pravi planove? To naravno, može naravno. Ko pročita, ko nauči to, svako može da napravi plan ishrane. Da mu da neke ideje, smernice, kako to da se kreće, mislim da je to pun pogodak. Ja isto mislim, stvarno, sve je složeno tu. Pre svega ona higijena ishrane, neke osnove zdrave ishrane, zdravih izbora uopšte, onda okvirni unos, koliko ti treba da si u deficitu, da si u suficitu, kako to da prebaciš u makronutrijente, proteini, masti, ugljeni hidrati, onda vitamini, gde se koji vitamini nalaze, zašto nam služe u našem organizmu itd. Bukvalno je sve pokriveno, tako da onaj ko bukvalno sve prođe od A do Š, verovatno da će moći dosta toga da zna i da nekom drugom pomogne u vezi ishrane. To je bila moja ideja, ali pre svega za sebe živi svesno. Sad ćemo da izvučemo, evo, samo Martin da završi, to je sledeći kadar. Opa, evo nas ovde. Martinu nije trebalo mnogo, izabrao je troje i ajmo da vidimo. A ja ću da čitam zato što sam ja sa tog govornog područja. Dušanka Cugalj prva dobija Nutrimais Me. Krenula sam sa mnogo godina penzionerski. Volim učiti od mladih, do sad sam ja njih učila. To je dobra fora. Bravo. Nadam se da će mi uz Božiju pomoć i Vukove savete put biti dostojanstven, ne mora mnogo dug. Bravo, Dušanka. Zašto si za nju odlučio? Ja znam, ali ti mi reci. Zato što je penzionerka i hoće da menja, brate. To je ona, i hoće da uči još. Svaka čast, ono, stvarno. Pidanje. Dušanka, pozdravljamo vas, mnogo vam hvala. Ja obožavam kad vidim ovakve komentare, a ima dosta ljudi preko 50 godina koji prate kanal, dobijaju nešto korisno i davaju nešto korisno, što je isto bitno. Sledeći je Đorđe S. Nutrimais mi treba, jer sam bucko. Izvini, brate, ali baš je simpatično to što si napisao. A već sam krenuo sa treningom i boljom ishranom, tako da je svaka pomoć dobrodošla u zdravlje. Zašto njega, brate, znaš? Pa nema šta, ovo prvo, stvarno, majke mi, zato što nema ega, nema kompleksa, zašto sam bucko, ali zašto će biti bolje i svaka pomoć mi treba, stvarno. A i me zove da sam bucko u duši, pa... Ja kažem za ovog brata, zato što realno kad smo krenuli da se družimo, baš je bio bucko, nije mogo da pocrni ništa, sad vi kakav je preplanuo, brate, sad ga zovem bucko u duši, kad uzme odere nešto, brate, onako. Ali ima i nešto, brate, u toj Makedoniji, Martin može da sašije 2 litra ledene vode, znači ja jedva ono na zube, ispadaju zubi, oj, du, sašije ga, brate, da ne pričamo više o tome, ali da znate da ima special ability. I treća osoba koja dobija na giveaway-u, zove se Lucky. Imam 15 godina i klinac sam koga sve ovo zanima i Nutrimais Me bi mi dosta pomogao da još puno naučim u vezi cele ove priče kojom želim sutra u životu da se bavim, brate. To je to, brate. Car si. Svako podnevlje sam izabrao.
To je to. I vidite još jednu stvar, nema ni jedan na ski, nema jedan na ov. Znači, nema Makedonaca, brate, nikakav brat od tetke, ništa, ovo su sve neki, brate, regularni ljudi iz Srbije. Po meni, barem, su i Makedonci regularni ljudi iz Srbije. Mi smo jedan narod, da ne mislite ništa, ja samo volim malo se zezam, ali zezam se sa sobom najviše. Tako da je to to. U svakom slučaju, eto, izvukli smo tih troje ljudi i mislim da smo izvukli prave ljude, Martin je uradio pravu stvar, a sad još jednu stvar da vam kažem, sljedećih 7 dana Nutrimize Me može za vas da bude na popustu od 10%, tako što ćete na sajtu superhuman.me, kada stavite u korpu Nutrimize Me, primeniti kod Nutrimizuj se, znači jedna reč Nutrimizuj se i dobiješ 10% popusta i na taj način pomogneš sebi nekim znanjima, širenjem vidika. Ja vam garantujem da je ovo sve što vam treba da zauvek jedete zdravo, da pravite zdrave izbore i da se ne odričete, da ne budete u fazonu ovo je zatvor, kako živim, katastrofa, nego da budete u fazonu ja sad znam da jedem zdravo i ovih 85% pridržavanja svega toga je sasvim dovoljno, sve znam kako da radim. Eto, drugari, to je to za danas. Nisam baš naučio da radim latte art, sledeći put kad dođem kod Johnnya, brate, koji inače drži kameru i trese se, ne znam da to vidite, bit ću vjerojatno bolji. To vam je to, drugari. Da, binžujte malo po kanalu ako niste gledali stare klipove, to je vrlo važno. Ja se opet aktiviram, ovih dana gostujem i u nekim podcastima i svašta nešto, a smislili smo i dosta toga dobrog za naš kanal. Tako da, vidimo se ovih dana i da, uključiš zvonce da bi ti stiglo obaveštenje da izašao nov klip. Ajde, vidimo se, ćao!